U prostorijama Elektronika smo u Majdanpeku, a povod je jedan lep humanitarni gest, jedan lep projekat, a iza koga, naravno, uvek stoji gospođa Mijonka Nikolić i Odbor za ljudska prava u Majdanpeku. Ne bi da najavu širim, gospođa Mijonka, dobar dan, oko nas su paketi, ulje, šećer. Ja bih vama dala reč da nam nešto više kažete o svemu ovome. Dobar dan i hvala na ovako lepoj najavi. Radi se o projektu Dobročinstvom protiv gladi, koje je ove godine podržano strane Međunarodnog kluba žena iz Beograda. Kroz jedan određeni iznos novčani kupljene su osnovne životne namirnice, a to su brašno, ulje, pirinač, šećer, zatim kupili smo palentu, kao i pire instant, s obzirom da znamo da se jako puno koristi u ishrani, koji će biti podeljeni, da kažem, socijalno ugroženim porodicama, kakvih je jako puno u Majdanpeku. Znamo da se u Majdanpeku jako teško živi, da ne postoji mogućnost nekog zaposlenja, da je Zlatara prestala sa radom, da ima situacije gde, prosto ima slučajeva da su i oboje supružnika bili zapošljeni u Zlatari i da su sada prosto ostali bez ikakvih prihoda. Prvenstveno, ove namirnice su namenjene porodicama sa decom. Da li sada neko ima u porodici jedno primanje koje sasvim sigurno nije dovoljno da bi se dostojanstveno, da kažem, preživelo, s obzirom da znamo da u Majdanpeku nemamo neki izbor, nemamo velike trgovinske lance, nemamo, znači kod nas je prosto sve skuplje u odnosu na neke druge velike gradove. Ljudi jako teško se odlučuju za putovanje jer nemaju novca da bi otišli do Požarevca ili Zaječara da nešto priušte sebi. Situacija je jako teška, što mi svi znamo, i ja sam vrlo ponosna na ovaj projekat. Prosto mislim da je on od životnog značaja za sve nas i volela bih da ovakvih projekata bude mnogo više. Naravno, mislim da je hrana jako važna, da ako smo gladni, onda ne možemo da mislimo pre svega. Tu su razne posledice, tu je bolest, znamo da jako puno dece ima i koje su anemična, zatim slabog imuniteta, to se govori da je ishrana neadekvatna. I mislim da je ovo jako dobra prilika kroz ovu podršku da, eto, pokažemo da smo uz sve naše sugrađane, i mislim da je ovo prosto dobar način da nekako malo njihov život barem učinimo kvalitetnijim. Hvala vam puno i na ovim rečima, a i na realizaciji ovog projekta. A sad bih vas zamolila, jer mi ovde imamo i jednu gošću, da nam je predstavite, pa ćemo posle malo da porazgovaramo i sa njom. Naravno, sa zadovoljstvom. Danas je gospođa Gordana Miletić sa nama. Ona je članica Međunarodnog kluba žena u Beogradu. Inače, ona je bila, prvi kontakt je jeste bio sa njom kada smo je upoznali sa situacijom u Majdanpeku. Ona je februara posetila sa svojim dvema koleginicama još Majdanpek i prosto su smatrali na osnovu projekta, na osnovu razgovora, da je potrebno podržati ovakvu vrstu aktivnosti. Ja sam joj jako zahvalna. I evo, kao što smo rekli, da malo porazgovaramo kratko i sa našom gošćom, gospođom Gordanom Miletić, članicom Međunarodnog kluba žena. Prvo da vam izrazimo dobrodošlicu u Majdanpek i drago nam je što ste ovde. Dobro, hvala vam što ste prihvatili moje prisustvo, jer Internacionalni klub žena je u stvari humanitarni klub. Mi članice sve radimo besplatno i o našem trošku i investiramo ne samo novac, nego i vreme. Novac je sakupljen na dva načina. Jedan je jednom godišnje za Christmas, za Božić, katolički. U decembru mesecu Sajam Beograd nama pokloni prostor. I mi preko 60, a nekad 70 ambasada organizujemo. Svako ima svoj štand i sva roba koja dolazi je besplatna. A sve što se proda od toga, mi posle delimo na ovakve projekte. Imamo naš website, International Women's Club,
da svako može da uđe, da pogleda šta mi radimo u svakom trenutku, da se pridruži donaciji, da se pridruži tom radu. Tako da, to je jedan vid skupljena novca. Drugi vid je, tokom godine, mi se nalazimo bar jedno mesečno u klubu i svaki put sakupimo stvari koje se direktno odnose potrošačima. To su sitnije stvari, hemija, sapuni i tako dalje. A vrlo brzo, evo za par nedelje, ćemo imati cake stool. To je pravljanje velikih kolača, jako lepo ukrasnih kolača i mi to prodajemo. Opet, sav novac tih para sakupi se, onako prilična količina novca, ide za jedan projekat. Uglavnom su sve žene, nema muškaraca. To su ili supruge diplomata, to je diplomatsko udruženje. Znači, niko nije plaćen, to je non-profitable. Ja sam inače Australijanka i dok sam u zemlji Srbiji da bi se našla korisnom svom narodu, dok sam ovde, ja to radim. Kad smo došli u Majdanpek, kad smo prvo primili projekat, mi projekte primemo do 22. januara. Zašto? U decembru sakupimo novac sa bazar, Christmas bazar na sajmu i onda taj novac se sabere, vidi se koliko toga imamo i dajemo ponudu. Mi u stvari tražimo da nam se dostave projekti. Došao je projekt od gospođe Mijunke, mi smo ga pročitali, ono je baš bilo potresno vidjeti da nema hrane. To treba da se dovodi hrana. I da sad ne bi većina projekta završi nekako u Beogradu. Ali treba doći i vidjeti situaciju, jer na kraju mi pravimo izveštaj diplomatskom predstavnicima, jer oni daju novac, i na kraju pravimo i u Skupštini grada Beograda jednu veliku prezentaciju. Onda nam je stalo da taj novac da ode da bude pametno upotrebljen, da stvarno stigne do krajnjeg potrošača, a ne da ode u neke vode gde mi ne bi voleli da to vidimo. Jer cilj svega ovoga je mi kao žene da podržimo i žene i decu i jedan bolji nivo ishrane, ako bar ništa drugo. Kad smo došli, kad smo videli projekte, apsolutno smo se uverili, mislimo, od ekoloških uslova, s obzirom da sam ja arhitekta po struci, kad sam videla uslove u gradu i kako to izgleda i kad se uopšte pogledala situacija, popričala se, dobili smo detaljne informacije od Mijonke. I onda smo zajedničkim ovako trudom videli šta najbolje može. Znači, jedan deo novca ovde ide za svežu hranu koju Mijonka stvarno velikodušno dovozi svojim kolima i mi smo platili za taj benzin. A drugi deo, kao što vidite, to je brašno ulje, to je što su sami stanovnici rekli, to nam fali, to nam treba. I nadamo se da će biti zadovoljni i da ćemo sledeće godine napraviti još bolji projekat. Ovo je prvi. Hvala vam lepo. Hvala što na tako, da kažem, jednom mestu postoji puno, puno dobrih i humanih ljudi i to nam je neka nada da će sutra biti bolje. Nadamo se. Hvala vam najviše. Hvala i vama. Dobar dan, Radovan. Dobar dan. Vi kažete mi, da li ste vi u Majdanpeku dugo bez posla? Ja sam penzioner. A vi ste penzioner? Da, penzioner, ali imam jako malu penziju. Pa teško se izdržava. Petoro nas je u kući, pa ne možemo da opstanemo. Da li iko radi u vašoj porodici? Ne. Niko ne radi. A koliko godine imaju članovi vaše porodice? Pa mali je u drugu godinu, mala je osmi sad završava, a onaj mali je malo hendikepiran. Pa imam neku pomoć od njega, penzija mi je mala, ne mogu da opstanem sa njom. 15.000 penzija, ne mogu da opstanem sa njom, da plaćam samo dadžbine, ne mogu da... Nemate dovoljno za hranu? Kako vidite, ako možete da ocenite tako, onda to je to. To je to. Ove, Mijanka, koliko ćete vi... Ja sam stavila ovako... Koje primanja će da dobije, gospodin? Da, mislim, koliko namirnica? Ja sam ovako stavila dva džaka, dva po 25 džaka brašna, 10 litara ulja,
3 kg pirinča, 10 kg šećera, 3 pakovanja pirea i 5 palenti. I koliko imamo ukupno korisnika? Danas, za danas još njih 20. 20 korisnika. Da. Za danas. Za danas. Da, za danas, da bismo prosto sa svakim napravili. Kažite mi vašu situaciju. Ja ne radim, ja sam na biro od 99. godine, socijalni sam slučaj godinama, imam dva sina, samohrana majka jednog deteta koja druga godina srednje škole, a mlađeg sina sam morala, bila prinuđena da dam tati na starateljstvo iz razloga što sam finansijski jako ugrožena, znači na ivici egzistencije živim, živim sama inače. I koliko će vama da znači ova pomoć u hrani? Pa znači će mi mnogo. Veoma mnogo. Veoma mnogo. Jako sam zahvalna. E, pa da vam pomognemo da prenesete. Pa... Kažite mi vašu situaciju. Mnogo je loša. Moj suprug ima penziju 42.000. Kod nas živi unuk. Plaćamo sve, znači što treba za njega i dom. I inače je odličan učenik. I dom i knjige i sve živo. Moj sin nigde ne radi. Traži posao svuda, nigde nema posla. Tamo kažu... Kad ode, treba veza za to i eto tako. Pa ja sam još pritom baš bolesna, kičma, to je strašno, doktorka mi ne da da operišem, taj vratni deo. I koliko dugo mislite da će vam ove namirnice trajati, koliko vam to pomaže? Mnogo.